Pozdrav Miroljube, imam jedan veliki problem. Već neko vreme imam problema sa depresijom. Raskinuo sam sa devojkom sa kojom sam bio skoro godinu dana, za koju sam se previše vezao. Ta devojka me iskorišćavala i služio sam joj kao igračka. Mislio sam da će biti bolje ako raskinem, ali ne, postalo mi još gore. Sada već sigurno skoro 6 meseci posle raskida imam problema sa depresijom. Antisocijalan sam, povučen, ćutljiv, crtica, pomagaj Miroljube. Pa to su klasični simptomi kad se skidaš sa droge. Znači, ljudi koji se skidaju sa, ja znam, moj prijatelj se skidao, mislim prijatelj, poznanik. On je bio na heroinu i onda su ga navukli lekari na metadon. A sa metadona se teže skida nego s heroina. I onda je on došao tu u Leskovac sa sestrom i bio je tu nekoliko dana. Njegova sestra me zamolila da ja malo s njim pričam, da ga ohrabrim. Znaš ti kakve su to muke da se on skine sa metadona? Strašne muke. Tako i ti si se skinuo sa droge i sad prolaziš kroz taj proces skidanja. Ali tvoj problem je što ti tuguješ za tom droljom, za tim demonom. Ti tuguješ za njom. Mesto da zaboraviš, da kažeš hvala ti Bože što sam izvukao živu glavu. Napraviš veselja, pozoveš sve društvo u kafić, naručiš svima ceđenu pomoranđu, posni pasulj. Dođeš ovde u Leskovac u restoran Groš. Znaš kakav restoran? Sve da ih to spakuješ u autobus i dođete u Groš. Nema, takvi etno restorani nema u Beogradu, ko što ima u Leskovcu. To ti je 2,5 sata od Beograda, ne znam gde živiš. Dođete u Groš, brate, ima i hotel, možda spavate u Grošu. Posle odete u Akvapark Doljevac, kod Gorana Međarca, jednog pametnog čoveka. Dođeš, brate, da proveseliš celo društvo što si spasio živu glavu, što si se ratosiljao bede. 6 meseci tuguje. Pa tuguješ zato što si govedo. Tako i ovaj tuguje kad mu Zvezda izgubi. Ne treba da ideš na utakmicu. Ne treba se družiš sa droljama. Tuguje. Treba da ideš kod Peranovića, brate, on bi to odmah izleči. Znači, glavna stvar za jednog mladog muškarca, da se ne druži sa devojkama. Kraj priče. Naši preci se nisu družili sa ženama. Muškarci se družili s muškarcima, devojčice se družili s devojčicama. Kad hoće da se žene, onda se ima način kako se upoznaju u prisutu familije i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I ne mogu da budu povređeni. Ako to ne možeš da shvatiš da ne treba da se družiš sa ženama, onda si govedo, onda stradaj. Demoni će onda na kraju da te nagovore na samoubistvo, da skočiš sa one zgrade u Beogradu na vodi. Gde je baka prase kupio stan, kupio ceo sprat. Dođeš kod bake praseta i sad njegove terase trostruki salto dole na beton. To će demoni da te nagovore. Kako kupio ceo sprat? Kupio ceo sprat, baka tako pričaju. Kupio ceo sprat, baka. Bravo, bravo. Blago njemu, brate. Može od ozgo da gleda, brate, da zvera. Kakav pogled. Svijela. To je pravi život, brate. Gledaš one ludake od ozgo, one bludnice u minićima je od ozgo. Uživaš. Udišeš smrad Beograda. Blago tebi. Platio si ceo sprat 1.000.000 evra. To je pravi život. To je pravi Evropa. I posle od ozgo skočiš od ozgo i utepaš se. Ima si ovi goveđin mediji da te spomenu, kažu. Si vidio. Tako da, prijatelj, uzmi radi nešto pametno, nemoj da tuguješ za ružnim stvarima u životu. Treba da si srećan što si izvukao živu glavu.